u Anđelinoj kući ima duhova. E, o čemu se ovdje zapravo radi? Jedan ruski bračni par koji je letovao kod njih napisao je sljedeće. Letovali smo kod njih i kuća je bila jako jeziva, sa tom nekom čudnom energijom. Par puta smo primetili da su nam predmeti u sobi menjali mesta, što je bilo jako jezivo. Nakon par dana smo morali da otkažemo sobu i nađemo drugi smeštaj. Stvarno jezivo. Idemo dalje sa komentarima. Ima ih još. Jedan dečko iz Podgorice, koji je bio sa devojkom kod njih u smeštaju, je napisao sljedeće. Jednom sam se probudio u sred noći, nisam mogao više da spavam i izašao sam na prozor i zapalio cigaretu. Pojavila se u dvorištu neka starica obučena ko veštica iz bajki, gde je u rukama držala glave od lutki, gledala me pravo u oči i smeškala se. Na sekund sam se okrenuo da pozovem devojku da dođe brzo da vidi i kada sam se opet okrenuo, ona je nestala. Inače, cela kuća ima neku negativnu energiju i jako je čudna. Sva sreća pa smo sutradan otišli u Budvu. Idemo dalje. Jedan par iz Kruševca je napisao sljedeće. Mi smo otprilike svake treće večeri, uveče kada legnemo da spavamo, čuli jako čudne i jezive zvukove, kao iz horor filma. Ne mogu to opisati kako je jezivo bilo, ti neki čudni i jezivi glasovi i izdasi, jedva smo čekali da odemo. Šta reći, ljudi, ova kuća je mnogo jezivija nego što smo mislili, a ono što je najzanimljivije od svega, pojavio se snimak duhova iz Anđeline kuće. I taj snimak je postavio Nemac Matijas Kros, koji je sa svojom devojkom u toku noći morao da pobegne iz kuće. Sada se spremite da pogledate snimak iz Anđeline kuće. Čekaj pre nego što pustim, čekajte, morat ću ja da se pripremim. Da li ste spremni, ljudi? Ajmo da pogledamo snimak. Evo. Jeste završilo? Jeste. Au, sunce ti poljubi. Au, jezivo. Ovo je jezivo. Au, jebote. Lepo ja kažem, kuća je mnogo jezivija nego što smo mi svi mislili. Narode, svaki moj dalji komentar bio bi suvišan. Ja sam isto predstavljen kao i vi, šta reći, mislim, sve sam očekivao od njene kuće, ali ovo je strašno. Ovo je strašno. Moramo dalje. Sada ću vam predstaviti ko su i kakvi su to Anđelini fanovi i ljudi koji onako zagriženo podržavaju dotičnu. Pročitat ću vam hejt komentare tih ljudi i dati odgovor na iste, pa da vidimo ko su i kakvi su. Samo da napomenem da su ovi hejt komentari bili na mojim klipovima koji su vezani za Anđelin enterijer i podrum kuće, pa da krenemo lagano sa komentarima. E ovako, jasna kaže, čemu se ljudi zamaraju tuđim životima? jasna. Očigledno da ti je IQ zaboravljen u zamrzivaču. Kao prvo, ni malo me ne zamaraju životi zadrugara, pošto je moj kontent takav da komentarišem reality zadrugu i njihove učesnike. Plus, ljudi vole na koji način ja to radim, plus me YouTube fino plaća za to. Idemo dalje. Sanja. Pokaži svoju kuću pa kudi tuđu, 15 apartmana sa toliko kupatila. Nije ovo Beograd na vodi. Čekam tvoju kuću ako je uopšte imaš. Evo još jedne sa IQ-om prosečne kokoške. Sanja, ja svoju kuću i stan ne eksponiram u javnosti kao što je to radila Anđela i njeni roditelji. Kao drugo, to nisu apartmani nego male sobe. Svi znamo da oni nisu u Beogradu na vodi, ali to nije opravdanje da sve svoje sobe opreme stvarima sa buvljih pijaca, znači ono polovnih stvari, i sa tolikom dozom neukusa. Nastavi da čekaš moju kuću, znam da bi jako volela da dođeš, ništa novo, mnoge bi. Ajmo dalje. Samo Biljana. Gospodine, vi rađe nemojte o ukusu, šešir i sunčane naočale nema dalje. Biljana. Pa nema dalje za tvoj IQ kog su pojele svinje kada si još bila mala i igrala se u svincu. Sada ću da te malo edukujem šta znači reč imidž. Imidž je utisak koji ostavlja nečija pojava, slika, izgled, stvoreno ime u umetnosti, stečeno ime u show biznisu, na primer rock pevača ili youtubera. Primjera radi. Znači, postignuto spoljnim izgledom i ponašanjem koje je originalno itd. Eto, naučila si nešto novo. Ajmo dalje. NS. Očigledno ovaj ne voli Anđelu pa tako priča. Dečko, daj da vidimo šta si ti napravio, kladimo se ništa. To ako ja predstavljam stvari, onakve kakve 100% jesu, kada je reč o Anđelinoj kući i njenom enterijeru, nema veze sa tim da li ja nekog volim ili ne volim. Ja svoje ne eksponiram u javnosti, a to su Đuričići upravo radili za svoje imanje. A to da li sam ja nešto napravio i da se kladimo, možemo mi da se kladimo u mnogo toga. Naprimer, da sam ti ja decu napravio, da bi genetski bila mnogo moćnija. Naprimer, u svašta možemo da se kladimo. A dao sam čisto, ajde, kao jedan primer. Ajmo dalje. Zagorka R. Odakle vam pravo da se ovako komentariše kuća? Aha, pardon, kaže, odakle vam pravo da ovako komentarišete kuću? Ko je ovo snimao? Ako ne volite kako izgleda, nećete uzeti sobu i zdravo. Wow. Potpuno pravo imam da kao YouTuber komentarišem javno eksponiranu kuću i javno eksponiranu ćerku i roditelje. Apsolutno pravo koje mi takođe daje, znači, takođe mi daje za pravo da dam pohvalu ili u ovom slučaju kritiku, tako da apsolutno pravo imam. Naučila si nešto novo. Idemo dalje. Drveni šetač. Druže, idi na lečenje. Rekao je druže, idi lečenje, a verovatno je mislio druže, idi na lečenje. Sad što su nepismeni ovi njeni fanovi, to je već neka druga tema. Kaže on sledeći. Da, ne, aha, okej. Ništa, kaže, mislio je, znači, druže, idi na lečenje. Druže, to što se ti lečiš na psihijatriji i moraš svaki dan da budeš na lekovima, to ne mora da znači i da svi ostali moraju da prolaze to što ti prolaziš. Ima i nas normalnih koji se vodimo putem zdrave logike. Ajmo dalje. Munira Paroški. Ko je to snimao i pitanje je da li je to iz njihove kuće i ti sa šeširom i naočarima što melješ. Da li bi ti voleo da imaš takvu kuću na moru? Pitanje je u čemu ti spavaš. Naravno da ne bih voleo da imam takvu kuću, ni džabe da mi je daju. Kuća koja ima duhove i onaj jeziv enterijer. Ma idi breje. A to u čemu ja spavam? Malo je pitanje intimnije prirode, ali reći ću ti, kada bi videla moje bokserice, nakon 20 godina bi se ponovo napalila. Reši. Ajmo dalje. Nikolina 2707. Kako su ljudi jadni i ogorčeni, to je strašno. Nije ona sigurno kuću uređivala. Osuđujete izgled kuće zato što je Anđela sa Zvezdanom ili šta? Da li bi snimali ovaj video da nije sa njim? Užas čime se ljudi bave, bolestan narod. Jadan. U punoj sam snazi, veruj mi na reč. Kada bi moju snagu osetila, bila bi kao da si se ponovo rodila, veruj mi. Niko nije ni rekao da je ona kuću uređivala. Hello! Osuđujem, ovako, pazi ovo. Osuđujemo i kuću i Anđelu, barem mi normalni sa zdravim razumom i logikom. A zaista je očigledno da si psihički bolesna, čim stvari ne možeš da vidiš onakvim kakve jesu, to je ozbiljna šifra. Ajmo dalje. Danijela I. Daj ne seri. Šta si ti stvorio u životu majmune? Nema pas zašto da te ujede. Ti ćeš da komentarišeš šta je ukusno, šta je neukusno. Osim telefona i eventualno bicikla, nemaš ništa. Ljudi, pazite ovo. Ova Danijela je teška droljetina. Znam lika koji je bambusao. Rekao mi je da je ova gora od Anđele 100 puta. Isto mi je rekao da nema tog koje nije pregazio, da voli ko Anđela završnicu usta i da bez šminke izgleda ko pokojni momčilo sa 3. sprata. Ali ono, realno. Što se komentara tiče, pa pokojni momčilo, više sam stvorio od tebe, to je sigurno. I u životu i na YouTube-u. Pošto vidim pokušavaš da budeš ono youtuberka, ono kao neka youtuberka, ali može samo u pokušaju. Mene ima pas zašto da ujede, a od tebe psi beže na ulici, misle da si zombi koji hoće da ih pojede. Znači ono, kad te vide, znači pobegnu, znači ono, kilometrima i kilometrima od tebe. Moja oprema za snimanje više vredi od svih stvari koje imaš u Stančiću u kom smrdiš. Pokojni momčilo, vrati se u sabirni centar. Ajmo dalje. Stana Crnjanski. Ja mislim da vi malo preterujete. Ja te pitam, druže, da ti neko da tu kuću, da li bi ti se sviđalo. Ja ne znam otkud ti pravo da nazivaš kuću strave. Hoćeš da postaneš populara, tako je napisala, populara. Šta si stavio te naočare kad si faca, prikaži se. Čučuk Stano. Da mi neko da tu kuću, verovala ti meni ili ne, ja je ne bih uzeo, jako mi je jeziva. Imam pravo da javno eksponiranu kuću nazovem kuću strave zbog enterijera iste. A što se popularnosti tiče, ja sam prvi i najpopularniji youtuber što se tiče kontenta zadruge. O tome govore moji klipovi koji su bili najgledaniji od zadruge 1 pa do danas. Napraviti klip od 40, 50, 90, 150 hiljada, pa i do pola miliona, pa i preko toga, to ne može svako. Da ne pričam o onom mom drugom kanalu gde imam klip koji ima preko 2,5 miliona. A sa naočarima sam faca. Evo, priznaj. A inače, bolje da ti se ne prikazujem, zato što bi se nakon 30 godina opet zaljubila. Tako da, ajmo dalje. Srna, ajde pokaži svoju kuću. Zarađuj na svojoj kući i videu. Zli ljudi. Ovo vam je čist primer Anđelinog fana, čiji je mozak odavno napravio pogrešno skretanje. I tu pomoći nema. Ja svoje javno ne eksponiram. Đuričići da. Ako neko komentariše interijer nečije javno eksponirane kuće, kakve to veze ima sa zlim ljudima? Hello. Očigledno da su tebi realni ljudi zli, e tugo jesenja. Pojuri za mozgom, a možda ga i nađeš. Ajmo dalje. Danačio sa 2 od 3. Baš me zanima šta ovaj paćenik ima. Očigledno je da si paćenička strana ti, kada ovako srčano braniš gutačicu Zubić, ne Perić. Očigledno je da si u svom životu i ti dobijala redovno prskanja u usta i da su te posle ti isti momci šutnuli kao poslednju fufu, koju su provalili da je psihički poremećena i da bukvalno ni za šta nije ozbiljnije sem za prskanje u usta. Idemo dalje. Marija Bojanić. Ko je ovaj umetnik pod nazivom Crni bombarder? Kad daje sebi za pravo da ocenjuje nečiji rad i trud. Ovaj ne zna ni da govori, a i ovi što daju komentare možda još sebi jednu sobu nisu sagradili. Reklamirajte svoje da se vidi šta ste vi uradili kao i ova budala, pa onda ocenjujte druge. Moji govori grme, a ti sevaj. Deva Vujnić. Tužba protiv komentatora. Tužba za šta? Tužba za govor istine. Tužba za kritiku javno eksponirane kuće i javno eksponiranih ličnosti. Veće su šanse da te ja tužim za tvoje ime Deva, a nisi Deva. E, to je za tužbu. Milica Holjevac. Zavist i ljubomora. Šta bi dali da imaju jednu sobu svoju za odmor da ne plaćaju? 365 dana u godini uživam u svojim domovima. Kada bi videla kako je moja soba uređena, ekspresno bi mi došla i to u halterima. Ajmo dalje. Mira Lukić, ti nemaš ni takvu, baš su tebe pustili u kuću, ha, kao. Imam lepše, a tvoja pomisao da sam zaista bio u kući govori sve o tvom mentalnom sklopu. Dejan Rašković, sram vas bilo. Sram me bilo što govorim brutalnu istinu. Očigledno je normalno u tvom selu da lažete jedni druge i lažno predstavljate kako sebe, tako i vaše domove i imanje. Seljačka posla. Stalak za infuziju. Meni je lično sve prelepo. Rado bih da imam ovakvu kuću i da letujem u njoj predivno i more. Pa kada očigledno ništa bolje u životu nisi ni videla, trebala si više da izlaziš iz svog sela. Ovako. Jekiš Radulović kaže, komentator najverovatnije živi u nekoj šupi, lik iz mraka. Takvi su naveče psihopate. O, sunce ti poljubim, kakvi pacijenti je. Znači, show. Volela bi ti da živim u šupi, ali moje odaje su ti 50 nijansi sive, ali suviše si glupa da bi skapirala, ali ovo mi je najjače. Lik iz mraka, takvi su naveče psihopate. Očigledno da se plašiš mraka, to je prvo, a misliš da kada padne mrak, da tada postajem psihopata. Pa to što tvoj pijani muž se vraća kući uveče po mraku i pretvori se u psihopatu kada te maltretira, ja zaista nemam veze sa tim. Nemam ti ja nikakve veze sa psihopijancima kao što je tvoj suprug. Ajmo dalje. Nina. Kakva god da je kuća, prekinula sam gledanje ovog videa posle 4 minute. To sam uradila zbog tebe, koji je opisuješ. Izražavaš se kao nepismen, poslušaj svoj govor, analiziraj svoje rečenice, način izražavanja, pa ćeš se uveriti da si loš. Nisi sposoban da ovako zarađuješ hleb. Koliko god da je kuća kič, ti si neko ko je neuk za ovakav zadatak i izgledaš jezivo sa tim sunčanim naočarima u ćošku. Ljudi su pošteno zaradili i napravili kuću, bez obzira da li se išta nekome sviđa. Turisti dolaze i borave u njoj, porodica zarađuje i na kraju krajeva. Ovo nije Anđelina kuća, nego kuća njenih roditelja. Bilo bi dobro da pročitaš nekoliko knjiga, poslušaš kako se ljudi pravilno izražavaju, stekneš zavidan fond reči i možda onda opet snimiš neki video. Ovaj komentar je baš poduži, pa ću odgovarati po delovima. Evo ovako, kaže, kakva god da je kuća, prekinula sam gledanje ovog videa posle 4 minute, to sam uradila zbog tebe, koji je opisuješ, izražavaš se kao nepismen. Gospođo Nina, vi ste očigledno na nekim teškim lekovima, pa zbog silnih doza ne možete me čuti kako treba. Moj topli savjet, promenite terapiju. Dalje kaže, poslušaj svoj govor, analiziraj svoje rečenice, način izražavanja, pa ćeš se uveriti da si loš. Moj govor, rečenice, način izražavanja ljudima se očigledno sviđa, pa čak i meni kada montiram klip, moram da priznam. O tome govore milionski pregledi, tvoj mozak je odavno načinio pogrešno skretanje plus ta doza lekova koju piješ. Kada se sve to sabere, nije tebi lako, nije tebi lako. Dalje, nisi sposoban da ovako zarađuješ hleb. I te kako sam sposoban, rezultati govore. I to sposoban na više polja, ne samo na YouTube-u. Cash flow. Dalje, koliko god da je kuća kič, da kaže, ovo nastavlja dalje, koliko god da je kuća kič, ti si neko koji je neuk za ovakav zadatak i izgledaš jezivo sa tim sunčanim naočarima u ćošku. Neuk. Rezultati i činjenično stanje govori totalno drugačije. A to što ti izgledam jezivo, očigledno se pališ na šoferske tipove, kakav ti je izgleda muž, brđanin za volanom. Pokušavaš da se praviš pametna, a glupa si ko visuljak od Marka Denka. Nauči prvo šta znači ćošak, pa se onda javi. Kaže dalje, bilo bi dobro da pročitaš nekoliko knjiga. Pročitao sam sigurno više od tebe. Kaže, poslušaš kako se ljudi pravilno izražavaju. Izražavanje u žargonu, slobodno izražavanje je za tebe, gospođo, očigledno špansko selo. Kaže još, stekneš zavidan fond reči i možda onda opet snimiš neki video. Moj fond reči je očigledno mnogo veći od tvog. Ti koja pojma nemaš šta znači ćošak, slobodno izražavanje, žargon i tako dalje. Nemoj, gospođo, da se ti sikiraš toliko za mene, bolje se pozabavi, na primer, svojim mužem, koji ti sa perutom u kosi, smrdljivim nogama i sa flekavim gaćama leže u krevet. Bolje se time malo detaljnije pozabavi. Tako to možeš da uradiš i što se tiče tvoje lične higijene. Redovnije se tuširaj, peri se ispod pazuha, peri dupe redovnije. Osjećaš se i preko monitora, ali veruj mi, veruj mi. Potpisujem da si ovakav tip žene i da imaš ovakvog muža. Potpisujem. Vidi se u ovom komentaru koliko si duboko nesrećna žena. Kada klip koji si navodno prekinula posle 4 minuta, napišeš ovoliki komentar kao ostrašćeni fan gutačice Helge. Očigledno da si ti mnogo puta u životu dobijala prskanje u usta i pljuckala bez da opereš zubiće nakon toga i da su te muškarci tretirali kao Zvezdan Anđelu, pa si se pronašla. Očigledno da za bolje i nisi, sem za prskanje u usta. Poradi više na ličnoj higijeni sebe i muža, redovnije menjajte gaće, perite se dole. Depiliraj se redovnije i gledaj da se u budućnosti ne osjećaš baš toliko. I vidi da ti smanje terapiju. Ajmo dalje. Profiler. Šuntavko, to je posebni deo za izdavanje. Naši turisti letuju i u gorem smeštaju. Šta ti, jadniče, oćeš za 10 do 15 evra po krevetu? Ja uglavnom letujem u Grčkoj i nije ništa bolje. U Grčkoj letuje. S obzirom na tvoju genetiku, koja je ravna Černobiljskoj katastrofi, očigledno da je tebe napravio šuntavko, to si u stvari hteo da kažeš, jado, jadna, tugo jesenja. Koji fanovi, čoveče. Ajmo dalje, kaže komentar, ti ne znaš ni rečenicu složiti. Pazi ovaj komentar. Ne, znači ne, se uvek piše odvojeno od glagola u ličnom obliku. Ja ne znam, ti ne znaš, on ne zna, mi ne znamo, vi ne znate, oni ne znaju. Eto kakve nepismene budale pišu ovakve komentare, znači koje pravilno ne znaju pisati, koje ne znaju šta znači ćošak, žargon, slobodno izražavanje i tako dalje i tako dalje. Šta reći, znači, šta reći? Da samo napomenem još jednu stvar, da je bilo mnogo realnih komentara, tipa ovako. Sada mi je jasno što niko to neće da kupi godinama, vezano za kuću Anđelinu, ali taj fototapet isečen u kocku pa zalepljen ili ta vaza na podu, pored, niđe veze. Ovo jedino da kupi neka filmska industrija da snima horor filmove. Pa kaže, od toliko kiča glava me zabolela, užas. Pa dalje, koje boje u kući, strašno, da niko nema smisla za namještaj za boje. Pa onda kažu, zar se nije pričalo da su Anđelini roditelji imućni? Pa ovo mi ne izgleda baš da je tako. Kažu, imaju apartmane za goste. Iskreno, gore nisam videla. Pa kažu, enterijer, užas, kič, užas. Nije ni čudo da ne mogu prodati kuću. Pa onda kažu, crni, baš si me nasmejao. Evo, mislim, normalni ljudi koji realno gledaju stvari i koji znaju za humor, kaže sledeće, kuća izgleda, kaže, ko mentalna ustanova. Realno. Kuća cirkus koji njihova ćerka. Ajmo dalje. U pravu si sve što si rekao. Naravno. Dalje. Morbidna kuća, užas. Pa kaže, javit će im se produkcija Egzorcizma 6 i 7 da snime kod njih. Šta reći? Ajmo dalje. Ha, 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 ovaj čovek me nasmeja. Eto. Normalni ljudi, normalni komentari, realni komentari. Ljudi koji realno vide stvari, koji imaju smisla za humor. Koji su inteligentni. Da, evo, komentar kaže, šta je ovo, je li moguće da ovako nešto postoji? Evo, neko totalno zgrožen kuću. Videli ste, čuli ste, znači, najnovije, te neke, ajde kažem, komentare. Videli ste komentare ljudi koji su tamo letovali i videli, znači, mnogo čudnih stvari. Ovi poslednji, čak i duha. Eto, čuli ste i videli komentare ovih Anđelinih fanova, videli ste komentare ovih normalnih i realnih ljudi, tako da nemam ja šta tu više još dodati.